Tokom boravka u Kragujevcu, ekspert organizacije za zaštitu okoline Janun iz Hanovera, Ahim Riman, predstavio je kroz predavanja i radionice projekte koji se realizuju u Nemačkoj. Jedna od njih bila je radionica u Velikom parku pod nazivom Doživjeti prirodu svim čulima, na kojoj su aktivisti i volonteri mogli da se na nov način upoznaju sa okruženjem u kome se nalaze, kako bi to kasnije primjenjivali u radu sa decom. Wir werden jetzt mit den Teilnehmern genau die Sachen auch ganz praktisch ausprobieren. Dakle, mi ćemo sada upravo da isprobamo sa našim saučesnicima ovog seminara tačno ono što mi kod kuće u Nemačkoj i radimo. Also, die werden sich jetzt alle in Kinder verwandeln. A kao oni da treba svi da se preobraze u decu, da se pretvore u decu i da isprobaju neke praktične metode koje mi primenjujemo u našem radu sa decom. Und das Ziel erstmal ist diese Umgebung hier neu zu entdecken. A cilj ovih igara koje ćemo isprobati jeste da se na novi način otkrije i posmatra okruženje u kome se nalazimo. U okviru ovog projekta organizovan je obilazak grada u zajedničkoj potrazi za ekološkim proizvodima, a tema ove radionice bila je klimatske promjene, globalno zagrevanje i naša svakodnevna potrošnja. Druga radionica nosila je naziv Konzum čovek, globalističko-kritički obilazak grada preko naših potrošačkih navika. Pored toga održana su i predavanja zašto je važno da deca odlaze u prirodu i zaštita životne sredine u školskoj praksi.